Kanal Eksplozije vam prikazuje. Iva čekala Filipa ispred radija. Odmah mu je zamerila na izjavama koje je davao u emisiji. U toku je još jedno izdanje emisije Radio Amnezija, a voditelji Bora Santana i Bane Čolak su spremili mnoštvo zanimljivosti za publiku i za drugare. Kako se osjećaš kada Iva pozdravlja svog bivšeg kroz suze, prihvata garderobu od njegovih i šalje tajne poruke? Da li tvoji podržavaju vezu? Šta misliš? Glasilo je pitanje. Ne razmišljam da li moji podržavaju, ja odlučujem. Ona kaže da su suze zbog poštovanja i ja ću da je verujem. Na meni je da je verujem i da su te poruke za Barbaru, a ne za njega. Pomirili smo se, smara me što dobijam ovakva pitanja. To davanje povoda, to me nervira. To kljucanje što moram da slušam neke stvari. Pitanja neka, najbolje da se njoj postavljaju, rekao je Filip. Osjećanja su ista, samo nisam raspoložen poslednjih par dana, dodao je Đukić. Iva ga je čekala ispred radija i odmah mu je zamerila kada je izašao iz studija na odgovorima. Lajkujte na video i zapratite Eksploziju ako želite da budete u toku.